televizija 24 sata, ljudi te gledaju, Jeste, upoznaju pogotovo tvoj taj srž. reality koji je bio zaista prvi, mnogo, to je mnogo bilo gledan. boom, definitivno, da. Apsolutno. I Gasto se mene pitao. Jel želiš, tad je on kao meni rekao ćeš na farmu da uđeš. Nije ni znao da će to se zove tako. Da, farma je bila pre. I ja kažem, gdje ću ja u reality, mislim, tad, kog sam imala 18,5 godina, 19. Znači, mislim si da ti nisi za to. Kakvi. I sećam se, išli smo u Poreč da snimamo Kulira. To je drugi duet koji je izašao. Koji je međuvremeno izašao, da. I ja kažem, setim se toga, pa ja sam to njemu odgovorila, ali sam, tad je bila moja dada, znači Milan, Sandra, mislim da smo samo mi bili tu kao u sobi, šta god spremali se za snimanje. Ja kažem, zamisli, molim te, Gasos me pitao ako ću uzim u reality. Ja kažem, gdje ću tamo da uđem, mislim, ne daj Bože. I oni mi svi pogledaju i kažu kao, što da ne? Ja kažem, vi ste vi normalni. Nisam očekivala da će oni tako da reaguju. I baš su me onako podržali i rekli kao, mi mislimo da ti stvarno možeš tamo da pokažeš super neke stvari o sebi, da ti znači ta reklama, da smislimo, ne znam, neke pesme u međuvremenu, da snimimo, da to možda izađe dok si ti tamo. Ja sećam se, dobro, kao ajde da vidim. I poslala sam njemu poruku kao, reci mi za onaj reality, šta se dešava sa tim, jel bi ja možda mogla da odem na neki sastanak. Na razgovor, da.